da ona zamirila slobi zato što joj ne pruža. Zato ti ćemo da se zavrti aplauz. Negde i u prethodnom snimku Luna zamirila slobi kako je ne posvećuje dovoljno pažnje, kako joj nije prijatno da gleda sa strane kako on sa Kristinom, pa prisjeća se nekih lepih uspomena. Vi ste negde rekli da je preveliki teret na njemu, ali vi primećujete to što primećuju ostali zadrugari? Da postoji ponovo ta neka bliskost između Kristine i slobe? Pa, i šta kažete evo za Lunino ponašanje? Primećuje se promjena na njemu, a šta je dovelo do toga, stvarno ne znam. Pa verovatno je shvatio da je to njegova žena, mislim. Ne znam, stvarno, a Lunino ponašanje, kako komentarišem? Pa ne znam kako bi komentarisala, mislim, verovatno da ima strah da će ga izgubiti i da... Ne znam, stvarno. Vi kao sestra mislite, pa kako, opravdano kad je raskinula ili ne? Pošto poznajete slob. Ne razumijem kao, da li je opravdano Lunino ponašanje? Da li je opravdano, ona ima neki strah da će ga izgubiti? Ja mislim da od pomirenja nema ništa s kim. To mogu da garantujem. Ne, to sigurno. Jer tamo mogu za drugari da komentarišu i to je negde legitimno, ali eto, vi ste podrška, zato pitam, insistiram na tome da vi kažete svoje mišljenje, što opet ne mora da bude tačno. Naravno, možda ja i grešim, ali ja sam ubeđena da nema ništa od pomirenja s Kijom. Da to sve... Da nema pomirenja s Kristinom. E sad, sa Lunom, šta mu Bog da? Dragane, što... Su suđeni jedno drugom, oni će ostati, ako nisu, neće. To je na njemu da odluči. Ali, obično ono što kažeš, ne, to te snaži u životu. Tako mislimo, pa sad šta će? Nismo mi tu ni da sudimo, ni da to je u njegovu, samo on zna šta je u njegovoj glavi, šta on misli, šta će da uradi, kako će da uradi, to mi ne znam. Ja opet mislim da neće, a sad ne znamo šta će se desi. Ivana, vi ste rekli da... Šta god da se desi, on će našu podršku imati, on za koga god da se odluči. I da bude neka deseta, on je moj. Da li će se odlučiti za ženu ili švaleru? Pa to je sad njegov problem. Tu mi ne možemo ništa. Dobro, mi podržavate. Niko njega nije ni rastavljao, ni sastavljao, ni sa Kijom, tako neće ni sad. Samo će on da odluči šta će da uraditi. A što biste vi želeli? Vi kažete šta on odluči, mi podržavamo. Pa ja iskreno, živeći s njim ovih 5 godina, oni svi mogu da komentarišu, niko ne zna naš život 5 godina. Lunu znam, eto, to kroz ovaj reality. Ako bi trebala da biram, ja bi Luna izabrala. Iskreno. Dragane? Isto. Znači, najiskrenije, jel... Sam živjela s njim ovih 5 godina. 5 godina. Najgorih ovih godinu dana do venčanja i... Ipak bi izabrala Luna. Zašto se to ne izvini sa što pitam? Ne znam, pa to sam ga ja... Ja sam njega za dan svadbe pitala. To ono što ja kažem da ljude, verovatno to i buni. Zašto se on ženio? Da, na dan svadbe sam ja njega pitala, jel ti ovo želiš? On je bio bled ko krpa, izgubljen. Znači, sav izbezumljen. Ja sam ušla u sobu, on je sam sebi stavljao onaj cvet, kitio, što je van svake pameti, zna se kakvi su običaji. Ja kažem, boba, on je nama boba, nije sloba. Rekao, bobo, da li ti ovo želiš? O čemu se radi? Ljudi komentarišu, gosti došli, svi nam, šta je ovo, što... Ne znam šta kome da kažeš, nema muzike, nema ništa. Ne znam što, stvarno ne znam. Ja bih vola iskreno... Izvinite, nisam primetila da nije bilo muzike na svadbi. Kući kod nas. Ja govorim za našu kuću gde su se svatovi skupljali. Znači, govorim naš život koji smo mi živjeli, koji vi ne znate. Za to govorim. Šta se dešavalo taj dan i dan pre toga i išli su... Ne, pa dobro, to je naravno nešto što vi znate. Znači, dozvolili su da se naruče torte, išli su da biraju da budu strikno bele. Sve, da bi se dan pred svadbu došli i rekla da neće da vidi ni jednu tortu u restoranu. Nijednu? Nijednu tortu u restoranu. A pre toga su išli, birali, striktno bele torte se platile, naručile i noć pred svadbu je došla i rekla da neće da vidi nijednu tortu. I na to su čutali i klimali glavom. Ja sam ga pitala, šta si ti rekao? Šta da kažem? Pa dobro, neće biti nijedna torta, sve po vašoj želji. Ti se ženiš, tvoj dan je i treba da bude kako ti želiš i kraj priče. E, tako. Tako da, po tome, mislim da ne treba da se... Isto to što... Znači, to sam ja sam rekao i u premijeri kad sam gostao sve šta je bilo. Ako misli da živi i dalje ko što je živao, sad sedi, sad ustani, sad nemoj da pričaš, sad pričaj, nek se pomire. Njegov život, njegova stvar. Ne, da on treba da se pomire daleko od toga. Ja ne bih volao da neko pogrešno shvati bilo šta. Razumem ja, ali ja razumite i vi nas da mi znamo kako su oni živjeli. Dobro, ali njegov izbor je njegova stvar.
Naravno, pa to i kažem. Šta god da odluči. Da pristanem na to da, recimo, torte koje su najmanji razlog. Nema torte, nema torte. Dobro, ali to je trebalo reći onda odmah, ne dozvoliti da se ljudi troše. Verovatno postoje razlozi za sve to što su oni uradili. To je sve trebalo reći na vreme. Sad što ona nije htjela da obaveštava ili sloba i što je bio bled, nažalost. To je bio razlog, ja iskreno za sve krivim to njega, jer je on čuto i nije to rekao. Sve dozvoljavo šta je gledano. Ali oni sada se tako, izvinite, oni sada ćuti i ništa ne govori. Ne tražimo mi da Sloba sad ustane pa nama otvori ne znam kako dušu. Ja i to sad što čuti, kaže. Nego se radi o tome što on trpi i on u stvari tu najviše strada. Ne strada, strada od zdravlja. Pritom može da ustane i da kaže ljudi ili je mogo 15 puta da izađe odavde. Jeste, tačno. Na stranu sve pare. On ima čime da unovči i da živi lepo. Ima svoj glas, ima stas, zgodan je mlad dečko, doviđenje, prva kafana njegova. On neće ostati gladan. Naravno, nikad neće ostati gladan i da nema. Znači, torte, muzika, svatovi, kićenje, to nikako ne može da bude razlog za ovo ponašanje, izvinite. Ovo ponašanje za mene je onako ispod svakog nivoa, ispod svake časti, i za jedno i za drugo. Ali ozbiljno. I ona je ušla, ona uopšte nije ušla kao... Ja bi ušla kroz miši u rupu da je moj muž tamo i da me vara. Nije ušla kao ostavljena žena, ušla je sa stavom da ima dečka, da je zaljubljena, pozdravljala tog Andriju mesecima. Povređena žena svašta kaže. Da, ali nije zaslužena nikom. Taj Andrija se i pojavio čak na sahrani. Izvinite, samo da vam kažem, verujte mi, kroz miši u rupu bi ušla. Da je moj muž tamo i da ja sve to gledam. Da je ušla s tim stavom, ko što vi sad govorite, da. Ona je mlada, da brani svoj brak. Ona priča kako ima neke godine, šta koje godine. Ona nije ušla s tim stavom, nažalost to je tako, to postoji snimci, to se zna. Da je ona ušla odmah s tim stavom, da je došla da odbrani svoj brak. Ona je ušla sa tim da će ona pobediti Lunu. Ona je sa tim stavom ušla. Kojim stavom ušla da ima dečka? Sad ćeš ti da vidiš, a onda da bi verovatno Slobu napravila ljubav. Ali odmah je ona to rekla, čim je ušla? Ona ništa. Čim je ušla, ona je rekla da je zaljubljena, da ima dečka, to veče ga je pozdravila. Pa neka je, što? Pa dobro, pa on je umeđu vremenu već bio sa Lunom. I posle svih ovih glutina i šta su sve rekli, da se oni pomire, pa to vam svake pameti. I da slave godišnicu braka. To jeste, a gljutine koje je Luna i on međusobno jedno drugome, kako mogu posle toga da... Mnogo ružnije reči su tu izgovorene nego... Pređemo mi na lepše stvari i samo da vam kažem. Najsimpatičnija osoba tamo trenutno je meni stvarno Mina. Žuta. A Mina? Mina. Žuta. Žuta trči tamo ovamo. Već nekih 8 meseci, tačnije 8 meseci, govori se i o braku Kristine i Slobodana, pa potom i o vezi Slobodana i Lune, pa Kristininom ulasku. Vi ste negde, Ivana, malo pre rekli, vezano za bliskost koju su primetili za drugari između Slobe i Kristine, da je on možda postao svestan da je to njegova žena ipak. Meni je to palo na pamet. Ja zaista ne znam njihov život, ne mogu da u to ulazim, ali... Hajde da pogledamo snimak razgovora između Slobe i Kristine. Hajde da pogledamo snimak razgovora između Slobe i Kristine.